Da, njegove pesme imaju milionske preglede. Omladina ga obožava, u svom producentskom studiju Balkaton sarađivao je sa brojnim kolegama. Rođen u braku univerzitetskih profesora, najranije detinjstvo proveo u Prištini, odakle odlazi u Srebrenicu, a od srednje škole do danas stalna adresa mu je Beograd. Duže od pola života, ovaj 33-godišnji muzičar posvećen je muzici, a dok većina repera samo peva o getu, životu na rubu zakona i iza rešetaka, on je to iskusio na svojoj koži. U novim pesmama i ukusu slobode nakon 8 meseci kućnog pritvora, jedan od najpopularnijih muzičkih autora ovoga jutra kod nas. Probudi se, dobro jutro, Rasta, mislim da nije potrebno da navodim posebno. Međutim, dakle, rano ustajanje nije neki eksces i izuzetak u tvom slučaju. Ti si rano ranilac, jel' tako? Pa da, ja sam neko ko je onako svojim životnom etikom naučio da ustajem rano ujutru i da mi to bude neka navika i iskreno ti kažem, uopšte mi nije teško i to mi je sad nešto onako, to neko moranje i ovi jutarnji programi verovatno samo meni nisu problem kad su muzičari u pitanju. Da, u jednom dokumentarcu sam videla koji je nastao pre sigurno nekih desetak godina, ti si rekao tada, ne, moram da ustajem, ne znam, 7 ili 8, ja toliko posla imam u toku dana da ne mogu da stignem. Pa jeste, zato što ja tvrdim da ovaj naš posao, bez obzira koliko god umetnost, da je zaista kao i svaki drugi posao i da njemu mora se posvetiti vreme, da prosto ta neka radna disciplina mora da postoji kao i u svakom drugom poslu. Pored kreativnosti, mi smo ujutru odmah na mailovima, pišemo, pravimo planove. Tako da je to nešto što je prosto onako sad već sastavni deo biznisa. Nekad je to bila samo hobi. Aha, i ono što tvoj biznis, tvoju muziku u stvari, ali taj pravac novi koji ste si ti i još par muzičara ste praktično trasirali, se često tumači kao nešto što je moda, kao nešto što je easy money, odnosno laka zarada. Kako ste vi prepoznali neku nišu u kojoj ste uspeli da zgrnete ogroman novac? A što se krije u stvari iza toga? Pa da, u stvari niko ne gleda početke svega toga. Ja sam naime, muzikom počeo se bavim tako što smo imali punk band i mi smo preko punka upoznali ska, preko ska smo upoznali reggae muziku i prosto to je nekako prirodno. I to je period koji zaista dugo traje, dok se došlo do tog momenta da prosto i mi muzički sazremo, a i da prosto scena kao i publika prepoznaju to. To je nešto što se, ja mislim, sad paralelno dešava ovdje u svetu i da smo konačno negde u istom vremenu. Mislim da smo uvek bili nekako malo iza, mislim da smo sada zaista u istom vremenu i sviđa mi se što je sada zaista ta muzika u tem. I ta muzika je sada uspela da uđe u neke druge žanrove? Apsolutno, mi se nismo ograničavali da to bude sad konkretno neki muzički pravac. Meni je uvijek bio cilj da moju muziku slušaju svi ljudi, da to apsolutno nema veze sa nekim već predodređenjem muzičkim pravcem ili nekim ukusom, već da to prosto bude muzika koja onako priča svima. Mislim da smo to uspeli nekako, da prosto dopremo do raznih ljudi. Ja sad to sećam prvu arenu kad sam onako radio i kad sam pogledao da tu u jednoj porodici zaista stoje svi, apsolutno sve generacije, to mi je onda značilo da je to zaista muzika koja je mainstream. A jesi nekad imao utisak, jao, izdao sam taj punk ili izdao sam to što je ono na početku tvoja ljubav? Nisam, ja sam naravno na početku, to uvek kad sam bio mlađi, to je bilo besmisl, kao nije bilo zamislivo da se do bilo šta radi što je mainstream. Ali naravno čovjek sazri vremenom prosto i... Je li to pitanje sazrevanja? Jeste, mislim da je to... Je li to sazrevanje muzičkog ukusa ili onako čoveka kad kažeš pa čekaj od ovoga ne može da se živi ili ovo ne ide ovako? Mislim da je to sazrevanje koje zaista ide zajedno jedno sa drugim. I to neko muzičko sazrevanje dolazi sa sazrevanjem čoveka i prosto to je nešto što je neminovno, ali svakako mislim da smo u hodu sa onim što se dešava i mislim da je to negde suštinski bitno, da se mi na pravi način obraćamo ljudima. Nije bitno oruđe, da li je to punk, da li je to reggae, da li je to bilo šta. Mislim da je bitna forma i način na koji se mi ljudima obraćamo. I kakav je ukus slobode, s obzirom da... Dakle, kako si je izgledala u ovih 8 meseci poslednjih godinu dana? Pa...
radio sam, zaista sam bio onako posvećan poslu, ja trudio sam se da taj neki život koji inače vodim kada sam u toj nekoj, kada sam na slobodi, treninge, vežbanje, sastanci, sve sam prosto prebacio u svoj stan i obavljao sam sve što sam zaista hteo, tako da me sad onako dosta lepih stvari sačekalo na slobodi. Da, je li tačno da mama kad te posjetila da ti je rekla, jesi ide, sada si pravi rep? Jeste, ne, to je istina. To je, mislim, ona je kao neko koja je zaista stub kod nas i žena koja je onako zaista jaka i ona je to onako, sećam se, seli smo jedno preko puta drugog, to je bilo prva ta neka prva poseta i kaže, sine, šta da ti kažem, sad si pravi reper. Pa koliko je značajno ovo iskustvo? Dakle, svi reperi stalno pričaju o toj ivici po kojoj se hoda. Jel misliš da te obogatilo ovo iskustvo? Da si se pokajao? Znači, kroz koje faze si prošao u ovom čitavom procesu? Pa, faze su onako dosta promenljive, dugotrajne. Prvo se čovjek osvesti šta mu se desi, onda nakon toga dolazi do suočavanja sa time koje su to pretnje po slobodu čoveka i prosto kad ti suočiš u pritvoru sa nekim predlogom koji je 12 godina zatvor ili tako dalje, tu dolazi novo suočavanje sa realnošću. Ali mislim da sam stvarno iz svega toga onako izvukao dosta pametnih stvari i dosta pouke. Pa iskoristio sam zaista prvo to vreme da i tu neku emociju da napišem novi album. Ja sam u Ćeliji pisao ovoj pesmi i tu sam napisao tih novih 8 pesama koji će biti na novom albumu. Vodio sam posao prosto najnormalnije, advokati su mi dolazili u posete, ja sam onako radio i Kako izgleda život iza rešetak? Pa znaš šta, ja sam se trudio da izgleda normalno, iako naravno ne može da izgleda normalno, ali sam se trudio da ga nekako sklopim, da prosto moj dan bude pun nekih obaveza i raznih aktivnosti i onda sam onako zaista lepo iskoristio to vreme, ali velika škola. Odnos prema narkoticima nisi promenio? Pa, to sada više nisu narkotici, koliko znam. Zato si dao izjavu da bi dozvolio od svoje ćerke da probate. Ne, ono što sam rekao, rekao sam da kad dođe taj moment i sve to, prosto već sada se u svetu menja ta cela situacija, mislim da će i kod nas konačno, sve u svoje vreme, naravno, ali mislim da to tada neće biti problem. Da, govorimo o legalizaciji marihuane, čiji si ti zagovornik. Često se evo navodi, ja sam ovde u najavi rekla, dete univerzitetskih profesora, univerzitetski obrazovanih ljudi i to dete niko ne zamišlja tako, sa dredovima, na ivici, da se bavi ovom muzikom. Pa mislim da je da, zaista tako, ali mislim da je rušiš stereotip. Jeste, ali kako mislim... Kako tvoji roditelji, pretpostavljam, oni žive jedan uređen, miran život, kako reaguju na to? Pa jeste, ali mislim da njihovo obrazovanje prosto i njihova širina sagledavanja stvari je prosto meni dozvolila u životu da mogu da budem to što jesam i da mogu slobodno da se bavim muzikom i da budem umetnik i na tome sam im beskreno hvala. Šta je potrebno da bi se uspela? Evo, malo pre smo spomenuli to ustajanje u 8 sati, je li inteligencija, je li upornost, je li sreća? Ja sam uvek neko ko je za to da se prvenstveno sluša srce i da se dosta radi na tom kreativnom. A naravno, bez ovog dela koji se tiče radne etike i tog nekog onako disciplinovanog rada ne može, to zajedno u simbiozi jedino može da funkcioniše. U ovoj hiperprodukciji danas, gde se stvarno mnogo toga dešava, gde prosto postoji mnogo platformi da se bilo šta promoviše, zaista je teško... Teško je prosto doći do slušaoca, ali mislim da nešto što je iskreno iz srca uvek nađe put.
Da, evo, slušali smo na početku Vrati me u geto, je li tako? Da, to je najava u stvari novog albuma koji si napisao za posljednje godinu dana, kad to izlazi? To je najava tog mog jednog mixtape-a, tako mi to zovemo. Tako mi to zovemo, zove se Geto Sport. 6. maja izlazi, izaći će novi spot kao i sve pesme na platformama i to će biti nešto što će prekratiti put do albuma. Dakle, milioni pregleda sljedeće nedelje. Da, Rasta, hvala ti mnogo što si ovoga jutra bio sa nama. Da, obično gledamo na tim drugim platformama, ali lepo je kada imamo ovakve goste i u tradicionalnim medijima.